kuhinja, svi znamo da u manastiru postimo, ne jedemo meso. Znači, sredom i petkom jedemo na vodi, a ovim ostalim danima jedemo na ulju. Danas, na današnji dan ćemo praviti posni podvarak na ulju, znači bez ribe, i to će biti tradicionalni način spravljanja podvaraka. To svi znamo da ide dosta luka, sitno seckanog luka na rebarca, i to se, znači, posle, vidjet ćete kasnije, to se dugo dinsta, i zatim ćemo postepeno stavljati unutra začine koji jelo potrebuje, a to su, znači, aleva paprika, zatim sol, to jest vegeta, zatim ide dosta crnog bibera u zrnu, kojeg ćemo malo istucati, suve paprike, lorberovog lista i tako dalje. Znači, za početak, kao što smo rekli, ide dosta luka. Ja lično ne koristim tačne mere. Znači, dosta luka stavimo otprilike, to može da bude kilogram, 2, kako ko voli. Ovom prilikom imamo i tu i prazi luk, tako kombinovat ćemo jedan i drugi luk, malo jednog, malo drugog. Svaki put spravljamo na praktično neki originalan način. Staviti crni luk prvo u šerpu, stavljamo suncokretovo ulje za početak. Sad stavljamo luk. Sad će se to distati jedno, sigurno pola sata, možda malo manje. Evo sada umeđu vremenu dok se luk dista, pripremit ćemo malo bibera u zrnu. Mi obično dok spremamo jelo, obično govorimo molitvu, tako da je svako jelo osvećeno molitvom, i onda to daje jedan poseban ukus svakom manastirskom jelu. Ja lično sam od uvek voleo da kuvam i da spravljam jelo, tako da praktično to radim manje više ceo život. S time što sam to uvek činio za svoje prijatelje i za svoje bližnje. A evo sad imam prilike od kako sam došao u manastir da spravljam jela i za svoju braću u Hristu. Pomiluj mja Bože po velice milosti Tvoje i pomnože Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj nas. Gospodи Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj nas. Sada ćemo, pošto smo crni luk malo izdistali, on je malo omekšao, sada ćemo dodati prazi luk, pa ćemo sve to prodistati još narednih, recimo, 10 minuta. Sada smo pripremili ovaj kupus, sad ćemo da izvadimo luk koji se izdistao, onda ćemo sve to pomešati u ovoj tučanoj crnoj šerpi. Jedna od malih tajni dobrog ukusa je da se jelo u stvari dobro usoli, ravnomerno. I zato sada, recimo, solimo luk sada, a kasnije ćemo isto opet ponovno soliti sve zajedno kad budemo stavili kupus. Znači, stavimo jednog bibera. Znači, da smo malo lista, jedno 3, 4, 5, 6. Lista. Kupus. Imali smo ovde 2 šargarepice, one nisu obavezne, one su slučajno tu, ali i njih stavljamo svakako, da se ništa ne baci.
Očehari, to ne smo nešto zaboravili. Papriku su. Da mi izgleda skroz. Da, te su paprike. Sve da staviš. Da. Tako. Ljutkasto su ovdje, jel? Jesu, ali smo izvadili sami, tako nadamo se da neće biti previše ljuto. Za svaki slučaj još malo maslinovog ulja od ozgo i možda malo bundevinog. Pa sad ovo već nije toliko loše. I sad ćemo ga staviti u revnu. Sada ćemo ubaciti lignje, da vidimo sad što se dešava sekunde. Aj, sad i da vidim. Sad ćemo ga ostaviti još jedno 10-15 minuta, vidjet ćemo sad koliko treba da se lignje ispeku i da dolazimo i najlepši deo. Došli smo do onog najlepšeg trenutka. Evo kako to izgleda kada je gotovo. Ako biste htjeli da probate, izvolite. Pomiluj mja Bože po velice milosti Tvoje i pomnože suše Tvojih. Očisti bezakonje moje. Pa danas je na repertoaru supa od bundeve i glavno jelo će biti krompir koga ćemo seći na tanke kolutove. Peći ćemo ga u rerni sa crnim lukom i sa još nekim začinima. A sa strane će biti pečeno povrće, šargarepa, brokoli i pečurke. Trenutno čistimo znači ovu bundevu i prvo ćemo skuvati bundevu u običnoj vodi, a zatim ćemo da u blenderu sameljemo bundevu. Za to vreme malo izlistamo malo crnog luka kao bazu i onda ćemo dodati mlevenu bundevu i dodati još neke začine. Ovaj način kuvanja je prikladan i za veliki post i za obični post. S time što u manastiru mi van velikog posta postimo ponedeljak, sredu i petak na vodi. Sada ćemo ubaciti znači, u vodu koja je provrila. Ovdje ćemo sada početi da seckamo znači, krompir na kolutove za glavno jelo. Znači red krompira, ovako tanko sečenog, red luka, uz dodatak određenih začina. Znači red krompira.
Tako, naređamo znači jedan red krompira. I onda svaki red, znači pomalo usolim. Ovo sad stavljam malo vegete, može malo aleve paprike. Zatim ide red luka, crnog luka. I sada u ovakvu vrstu krompira možemo staviti nekoliko vrsta začina. Naprimjer, može malo majorana i malo bosiljka, recimo, ja sam to izabrao za danas. Sad kad smo ovo naređali, sad ćemo staviti u malo mlake vode ćemo razmutiti malo tahinija. Inače je to kao neka pasta od mlevenog susama. I isto tako malo soja mleka i onda ćemo naliti do pola otprilike. Brat Hariton će da procedi naravno bundevu, s time što ćemo sačuvati vodu u šerpi koju ćemo kasnije da vratimo, znači u supu, a bundevu ćemo izblendirati, to jest samleti. Sad ćemo dodati malo sojinog mleka u prahu. Sad ćemo ovo staviti. Ja ću ovaj krompir u racionalu malo kuvati na pari, a zatim ću kasnije isključiti paru i znači peći ću ga kao što peče svaka normalna rerna. Skuvali smo bundevu. Brat Hariton je propasirao, a sad ćemo malo propržiti luka na vodi u stvari. Znači nastavljamo sa kuvanje naše supe uz postepeno dodavanje vode koju smo sačuvali, jer supa bi trebala da bude ni previše gusta ni previše retka. Vodu, luk koji smo propržili i ispasirali. Prvo malo biber. Dodat ćemo nekoliko čenja belog luka. Ona je već pri kraju. Ćemo isključiti supu, a krompir je već gotov, tako da sad ćemo izvaditi krompir. Evo ovako izgleda krompir sad kada je gotov. Eto tako, to je sada, to je gotovo. Pomaže Bog, dobar dan. Pa danas je inspiracija, malo dolazi sa istoka. Pa pravit ćemo supu od kraba i kukuruza, to je baza, uz još neke dodatke koje ćete vidjeti kasnije. A glavno jelo će biti pirinač sa gamborima i ovim školjkicama koje će biti spremljene u kari sosu
uz raznoliko povrće, tu je i šargarepa, i brokoli, kupus, pečurke, crni luk, ima i ananasa, kukuruza i tako dalje. Počet ćemo sa supom i sa pirinčem. Evo, brat, otac Haritun će skuvati pirinačku. Hoće ti se spreman? Može tebi ovako jedno dve šargarepe. Pa ti iseckaj tako malo sitnije. Ćemo ovo staviti malo da prodinstamo na ulju. Stavimo malo običnog ovog suncokretovog ulja i to je sad malo da se dinsta sa ovom šargarepicom. Eto tako. Znači ovo je supa od mladog kukuruza i od ovih kraba koji se ovako proizvode u ovim kao prstenovima. I to isečemo na ovako na delove otprilike široke po 1 cm. Pomalo je ovo nesvakidašnji ukusi za ovo podneblje, ali su se brzo navikli. Pa ja sam naviknut na našu srpsku kuhinju tradicionalnu i onda kad sam čuo da je to tako nešto na repertoaru, bio sam šokiran onako. Posebno kad sam probao, jer interesantno je probati jelo koje je s jedne strane ljuto, s druge strane izuzetno slatko. Znači malo prodistamo luk sa, može i šargarepe, malo, pa ne mora. I onda ćemo ubaciti ovaj mladi kukuruz. To je ta baza od luka i mladog kukuruza. A za sam finiš ćemo, ja inače volim da stavljam pec od mladog luka. Znači malo gustina izmešamo u hladnoj vodi. Sam stavio pola kesice olive. Ostaje nam da napravit ćemo, znači, rakove i školjke u tom kari sosu. A sa druge strane će biti, znači, crni luk, šargarepa i kupus. To ćemo sa malo ulja, soli i putera od kikirikija. Znači crni luk, šargarepa i kupus koji smo isekli. Znači stavili smo malo ulja, soli. To sad stavljamo u šporet. Tako, za jedno 10 minuta kada se malo zagreje, onda ćemo dodati puter od kikirikija, malo soja sosa i ostalo namirnice. Znači sad za to vreme na drugoj strani spravljamo sos spravljamo gambore, rakove i školjke, tako što ćemo izdistati malo crnog luka.
za ovaj pleh sa povrćem stavili smo znači crnog luka, šargarepe, malo paprike i sad ćemo opet to staviti jedno 10 minuta, kasnije ćemo dodati ovaj brokoli i tek na kraju znači pečurke. Znači stavili smo puter od kikirikija i ovaj pleh će biti takozvana, mi ga zovemo slatka verzija povrća. U njega idu parčići ananasa. Još jedno, tako i. Najbolje je džem od šljiva. Znači da ne budu kajsije, ali mogu recimo neke kupine, višnje, tako nešto. To je takozvani slatko-kiseli sos. Znači to je to. Neka sad to tu. Znači sad sve ovo dobro promešamo. Ide 10 minuta. I evo sad kako to izgleda. Pirinač je upio svu vodu, evo kako izgleda sada. Znači 1 zapremina pirinča, 3 zapremine vode, malo soli i sirćeta. To je to. Danas je na repertoaru pasulj. Nije neka vratolomija od kulinarstva, ali bit će tradicionalni pasulj, gusti pasulj. Pasulj inače na početku prokuvamo u običnoj vodi, znači ne stavljamo ni soli, ni bilo kakve začine, zato što ako posolimo pasulj na početku, on ne može ni da se skuva, ili kako treba. Naravno, sačuvamo malo te vodice u kojoj je pasulj kuvan. Pasulj je vrlo često na našem jelovniku. Sada ćemo malo prodinstati crnog luka sa malo ulja. Ja ću to uraditi u racionalu, ali naravno, dinsta se u šerpi također. Za to vreme ćemo isto malo pripremiti malo praziluka. Ceo naš život u stvari jeste post. I nas u manastiru, a tako i ljudi u svetu. Jer svi hrišćani su u stvari pozvani da žive u postu, odnosno u uzdržanju. Kako u uzdržanju od nekih jela, tako u uzdržanju od zlih pomisla. U našem svakodnevnom životu mi ne stižemo da zaronimo u sebe malo dublje. Znači imamo svakodnevne poslove, obaveze, tako da je veliki post u stvari idealna prilika da se
da se pozabavimo samim sobom i da se približimo Bogu. Sad će biti gotov prodinstan malo crni luk, a onda ćemo dodati znači prazi luk, kao što smo rekli. I onda smo spremni za nastavak, da dodamo pasulj, začine i tako dalje. Znači, prodinstali smo malo crnog luka, ali ne do kraja. Sad ćemo dodati malo baziluka. Dodati još malo ulja, samo ćemo malo soliti. I pustiti još jedno 15 minuta da se prodinsti. Sada za vreme dok se luk ne prodinsta, počet ćemo pripremu ove naše salate. Mi smo već ovde očistili malo cvekle, šargarepe i kupusa, pa ćemo sve to izblendirati. Znači, nastavljamo sa kuvanjem pasulja. Sada ćemo dodati malo aleve paprike, nekoliko listova lorberovog lista, malo bibera u zrnu i sada ćemo usuti pasulj. Začinimo vegetom i sada ćemo na kraju dodati crvene paprike. Stavit ćemo par suvih paprika, naređati ovu crvenu papriku odozgo, eto tako, i sve to zaliti sa maslinovim uljem. I sada zapeći u redni još jedno, recimo, pola sata. A sad, evo kako izgleda ova naša salata. To je znači cvekla, šargarepa, kupus.